swimming in my head. I've been dreaming on the edge. Idemo! Drž se veso. Opa! Nisam znao da je Ibar ovako jak. Veso! Veso! Ne veso! Evo nas u centralnoj Srbiji, tačnije u Kraljevu, na obali reke Ibar. Dva uzbudljiva dana su pred nama. Prvi dan idemo na planinu Stolovi, idemo da vidimo divlje konje. A drugi dan je posebna atrakcija. Idemo na kajak na reci Ibar i tvrđava Maglič. S asfaltom puta sam skrenuo desno, nikad nisam bio na Stolovima. E sad, nisam imao nikog da pitam, navigacija pokazuje ovuda, a ne volim baš da verujem navigaciji kada su ovakvi putevi u pitanju. Evo ovde neki putokaz, Stolovi piše, 10 km, dobro. Trenutno smo na 300 metara nadmorskoj visini, a treba da se popnemo na više od 1300. Idemo jedan deo kombezom, a posle ćemo peške. Ono što volim kod planinskih puteva, koliko god da je loš, može da se podnese zato što je pogled uvek genijalan. Pogledajte ovo. Sad smo na nekih 800 metara nadmorske visine i bukvalno ulazimo u oblake. Tačno se vidi ovde kako ulazimo. I sve se manje pogled vidi sad, kad na još par desetina metara neće se vidjeti uopšte. Pet kilometara smo prešli od asfalta do ovog mesta i sada smo na nekih 920 metara nadmorske visine. Za pet minuta koliko sam na ovom mestu se toliko razvedrilo, oblaci idu velikom brzinom, nadam se da će se potpuno razvediti dok se popnem na sam vrh. Na vrhu znam da je krst, ali ga još uvek ne vidim. Vreme sve bolje obećava. Ajmo veso. Ovde ostavljam kombi, iako je put sasvim dobar, može da se ide ka samom vrhu. Ne želim, prosto je toliko lepo da želim da idem peške. Tako da ćemo Veso i ja sada pravac gore. Vrh je u ovom pravcu, ide put, ali dalje se ne vidi sam vrh zbog oblaka koji su tu. Ovde vidimo i putokaz za manastir Žiču, može da se ide ovuda. Verovatno pešačka staza, ne znam da li može vozilom. Čak se ne vidi ni jedna kuća ovde.
Oko mene nema ni jedan krov, nema ništa. Samo zeleno i brda. Evo ga prvi pogled na konje. 4 komada na ovom ovde vrhu. Napomenuo bih samo da Kraljevčani vole da kažu da to nisu divlji konji, nego slobodni konji. Dakle, koliko znam, svi konji imaju vlasnike, a ovde su pušteni poslednjih 30 godina. Idemo do njih. Divlji konji u Evropi su prava retkost. U Srbiji, pored planine Stolovi, gde živi oko 50-ak takvih konja, mogu se sresti još i u okolini Vlasinskog jezera i na Staroj planini. Pitome konje su na Stolove dovodili njihovi vlasnici, da im barem tokom leta ne bi bili na teretu. Ostavljali su ih na planini zbog obilja zdrave i sočne hrane. Vremenom, konji su ostavljani sve duže, pa čak i da prezime, a onda je krdo počelo da se osamostaljuje i umnožava, pa i da poprima osobine divljih konja potpuno nezavisnih od ljudi. Ovde se već čuju konji. Ne znam kako će Veso reagovati. Nije još dolazio u bliski kontakt sa konjima. Tako da ćemo da ga držimo na povocu. Na ovom vrhu su bila ona 4 konja kada smo gledali od dole. Evo ih sada, povukli su se 100 metara odavde, malo niže. Ne vidi se baš od oblaka, ali tu su. Idemo do njih. Poneli smo poslastice za njih, obožavaju šargarepu. Dođi lepo. Dođi. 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 Desi. Desi. Dođi. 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 Iako je delovalo da je Veso potpuno nezainteresovan za konje, iznenada je u jednom momentu potrčao, a ja ne očekivajući tako nešto, ispustio sam povodac iz ruke. Veso! Veso! Ne Veso! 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 Dođi vam u vreme! Dođi vam! Poginuo bi. Sad je baš zahladnilo. Ostavljamo ove divne konje. Mi idemo na sam vrh, na Usovicu. Nadmorska visina 1375 metara. Što je hladno. Vetar razbija. A video sam tamo da Veso nije baš druželjubiv prema konjima. Tako da će na povodac non stop. Skroz sam u oblaku. Jako se slabo vidi. Ovo nije bilo ni malo naivna situacija. Mogla je da bude kobna po njega. Veso je pokazao odliku svakog mladog psa da je željan istraživanja, a ja sam naučio lekciju da moram uvek da budem na oprezu kada je on u pitanju. Evo nas. Šteta samo što smo skroz u oblaku i ne možemo da vidimo pogled koji se pruža sa ovog vrha. Vrh se zove Usovica i nalazi se na nadmorskoj visini, kao što sam ispominjao, 1375 metara. Iza mene, ovog maja, je postavljen krst visine 33 metra. Kada se osvetli ovaj krst, kažu da će se videti iz pola Srbije, da će se videti sa Šar planine, čak Prokletija, Jastrepca, Rudnika i Kopaonika. A sam krst je težak 16,5 tona. Ideja o podizanju krsta na najvišem vrhu planine Stolovi potekla je od planinarskog društva Gvozdac iz Kraljeva.
13 godina je bilo potrebno da se njihova ideja sprovede u delo. Osvanulo je divno jutro u Mataruškoj banji. Za razliku od jučerašnjeg tmurnog dana, danas sunčano i savršeno za avanturu na Ibru. Obožavam ovaj put koji ide od Kraljeva pa skroz dole prema Raški, prema Kosovu i Metohiji. Put je fenomenalan, priroda okolo je san snova, zelenilo buja, pogotovo u letnjim mesecima. Uživanje je voziti ovuda. Mi sada idemo dole u Zibar prema blizu tvrđave Maglič. Tamo nas čeka Cveta. Cveta je predsednik kajak kluba Ibar iz Kraljeva. Klub Ibar iz Kraljeva postoji preko 70 godina. Najuspešnije sportsko društvo u Srbiji koje se bavi kajakom na divljim vodama, bavimo se raftingom. Mi smo vas doveli ovaj malo ekstremniji deo Ibra, tako da ste došli na pravo mesto i vi ćete sami da se uverite kako je to sve lepo i kako to izgleda i sa našim kajakašima koji će danas imati normalan trening, svakodnevni trening na divljoj vodi. Ja sam se nadao da ću voziti kajak, međutim ti si mi rekla da to baš nije tako. S obzirom da nemam nikakvog iskustva sa kajakom, preporučila si mi da idem u rafting čamcu i da pratim kajakaše koji će da idu pored mene. Ovo je onaj manje zanimljiv deo. Vukašin Nikolić, dolazim iz Kraljeva. Vukašine, koliko se dugo baviš kajakom? Kajakom se bavim već 6 godina i iskreno veoma sam uspešan. Sve zahvaljujući i trenerima i svima. Daj, ne reci nam neki od uspeha tvojih, šta imaš? Od uspeha, pa za sad sam u svakoj kategoriji pionira i kadeta i juniora bio državni prvak. Prošle godine sam u seniorima bio četvrti u državi, što je veoma dobar uspeh. Reci mi, jesi li reprezentativac? Jesam, reprezentativac sam od prošle godine i išli smo na dosta takmičenja u inostranstvu i u Poljsku i u Sloveniju i Slovačku i stvarno divno iskustvo. Reci mi, meni je u ovom čamcu, rafting čamcu, bilo veoma uzbudljivo, a kad gledam vas, to mi deluje onako kao nemoguće misije da se prođe. Pa jeste zanimljivo, sve ima svoje neke čari, jednostavno divno je biti na vodi samo. Da li te ta avantura koju doživiš, jel te svaki put je zanimljivo kada ideš na trening ili ti sad već dosadilo? Apsolutno svaki put. Svaki put je nešto novo, svaki put voda nešto novo nosi, drugačije, svaki put nova avantura, bukvalno. Nije dosadno? Nikada. Vule, svaka čast, bravo majstore. Hvala vama. Odlično ide. Odlično ide, sad smo malo na mirnijoj vodi, a sad ovde dolazi bukovi, je li tako? Evo ga ovde buk na 50 metara od nas.
idemo! Drž se, Veso! Opa! Nisam znao da je Ibar ovako jak. Ja sam mislio da je Ibar mnogo mirnija voda. I jedina devojka koja je bila danas na vodi, sama u kajaku, je Željana. Željana, kako je iskustvo voziti kajak? Iskreno, to je nešto predivno. Puno adrenalina, zabave. Svaki put imamo neki određeni strah koji nas bukvalno i održava u tom, jer da ga nema, ne bi bilo zanimljivo. Kad prođeš i kad taj neki buk jači, jel onda bude onako da se osjećaš kao pobednik? Da, to je bukvalno kao da si prešao preko nečeg velikog i došao i osvojio neku trofej, neku titulu. Ja tako kažem za sve u svom životu, kad god nešto prođem, osjećam se kao pobednik. Moram da priznam da si vrhunski delovala kad voziš kajak, mnogo lepo izgleda kad ti to radiš, kad se okreneš onako. Moraš me naučiti nešto. Hoću, naravno. Dogovoreno. Držim te za reč. Idemo! Drž se, Veso! Drž se! Opa! E, sad sam već skroz mokar. Veso, smetaš mi! Pobogu, ne možeš sad da me ometaš. A eno, vidi se i naša sledeća destinacija, tvrđava Maglić, na brdu ispred nas. Goran Jovanović, selektor Srbije, je li tako? Tako je, u kajaku na brzim vodama, disciplina slalom. Ja sam video, momci i devojka Željana su genijalni. Kad ih ja ovako gledam kao amater, to izgleda meni toliko zahtevno, to što oni rade mi. Ja sam mislio to lakše, ja sam mislio da ću ja da dođem ovde, sad ću ja kajak kao da vozim super s njima. Međutim, kad sam ja video kako to izgleda, nije naivno. Nije. Pa evo ovo što ste videli, to je samo jedan deo ekipe koji su se ovako pokazali u nekom pravom svetlu i sa kojima radimo. Jel ti voziš ovaj kajak? Naravno, ja danas nisam mogao da vam se ovaj pridružim zbog eto sportske povrede van kajaka, ali ja sam tu dugo, već 32 godine sam u tome, višestruki prvak Balkana, države, naravno. Glavno pitanje, ono što me najviše zanima, s obzirom da si selektor, šta ja treba da uradim da ti mene naučiš da ja se spustim tako? Sledeći put, jedan dvodnevni, možemo reći, ili neki skraćeni četvorodnevni kurs, kamp, da vidimo, da proverimo te psihomotorne sposobnosti, šta, kako, da li ste za disciplinu kanua, kajaka, da li ste za slalom, spust ili, kako kažu Amerikanci, downriver, znači samo pravo niz vodu što brže, znači to je odlika svakog od njih, znači svako je predodređen za neku disciplinu. Sve što si rekao, sve me privlači. Držite za reč, sledeći put kad dođemo, idemo zajedno. S obzirom da je Ibar odneo most pre nekog vremena, ovo je jedini način da pređemo na drugu stranu obale. Morat ću ja glumim skeleđiju. Ajde, Veso. Bome, ovo je dobro iskustvo. Ovde Ibar još nije toliko dubok. Ala! Kakav je ovo sistem. Aha. Evo ga, idemo. Pogledajte kako je zategnuta sajla. Evo, ovde je duboko. Ubome. Jovo, recite mi kakav je život s ove strane Ibra? Ja sam skeleđija od 60. godine. S ove strane Ibra život nije loš da ima most. Ali pošto nema most, boga mi, to je teško. Vidjeli ste sami tamo neki mali čamčić i to je sve nesigurno i tako da nije dobro. Kad ste ostali bez mosta? Pa ostali smo proletos. Bio je i ranije načet i sad je očistilo ga skroz. Znači vi sad ne možete da odete na onu stranu? Ne. Sa traktorom nema? Ne. Nema, znači odsečeni. Onda traktor ne. S obzirom da nema mosta, jel ljudi i dalje žele da idu na tvrđavu Maglić? Kako da ne, kako da ne.
skoro svaki dan. Koliko imate do najbliže prodavnice odavde? 6 km. Koliko često odete u prodavnicu, s obzirom da je 6 km udaljena? Pa, ne odem toliko često. Kad odem, odem, pokupujem više šta mi treba i onda neki dan pauziranja. Znači, ne fali vam mnogo stvari ovde? Ne. Koliko je stara ova kuća? Pa stara je 150 godina. 150 godina? Jeste. Meni baš dele kao iz bajke. Videli ste kako izgleda život sa ove strane Ibra. A sada idemo pravac gore, tvrđava Magić. Kao što vidite, put do tvrđave je i više nego odličan. Staza savršeno popločana. Jedina mana je to što fali most. Nadam se da će u narednom periodu i most biti obnovljen, tako da svako ko bude želeo da dođe, da se popne na tvrđavu Maglič, da će moći to neometano da uradi. Tvrđava Maglič nalazi se na obroncima planine Stolovi, gde smo bili juče, i nalazi se tik u sam Ibar, 16 km jugozapadno od Kraljeva. Ne zna se po čemu je tačno dobilo ime, ali smatra se da je to po magli koja se spuštala na tvrđavu. Samo 10 minuta vremena je potrebno da se od reke Ibar popne do same tvrđave. Videli smo kako izgleda s polja, a sada vidimo kako izgleda iznutra. Noću, kada prolazite Ibarskom magistralom i kada pogledate na tvrđavu Maglič, kako je divno osvetljena, deluje kao da gospodari ovim delom Srbije. A nekada je stvarno to i činila na putu od Starog Rasa do manastira Žiča. Osjećaj koji imate kada dođete na tvrđavu Maglič je stvarno neverovatan. Kao da ste se vratili nekoliko stotina godina unazad. Zamislite kada bi se i ova tvrđava obnovila kao što su se obnovile, recimo, Golubačka ili Ramska. Postoji inicijativa pod sloganom Obnovimo Maglič. Nadam se da će ljudi koji su iza ove inicijative uspeti u svojoj nameri, jer od obnovljene tvrđave Maglič mogu svi samo da imaju korist. Ovo je samo jedan mali deo što Kraljevo sa svojom okolinom može da ponudi svima koji dođu u ove krajeve. Mi ćemo nekom drugom prilikom obići još neke destinacije u ovom kraju, a do tada vidimo se u nekoj novoj avanturi.